Dobar dan. Gost rubrike Reči kao znamenja Gradske biblioteki u Novom Sadu je pisac, prevodilac i docent na Novosadskom univerzitetu Mario Liguori. Mario, dobrodošao. Hvala, dobar dan. Hvala što si pristao da učestvuješ u našoj novoj rubrici. Mi smo promociju tvog novog romana Samoubistvo planirali za 23. april, Svetski dan knjige i autorskih prava. Međutim, epidemija koronavirusa nas je sprečila, ali evo nas sada u novom ambijentu digitalno-omladinskog centra. Urednici knjige su istakli da je ovaj novi roman otvorio novo poglavlje u tvojoj spisateljskoj karijeri. Da li se ti slažeš sa tim mišljenjem? Slažem se zato što i tematski i formalno tako i jeste. Ovo je telegrafski roman i telegrafski roman nije uobičajena pojava u Srbiji, a kod mene uopšte nije postojao taj način pisanja. Tako da sam radio da bih pružio čitaocima nešto drugo, da bih stvorio u stvari nešto drugo. I smatram da je to važno, važna etapa u mojoj karijeri, zato što sam prosto na drugačiji način ušao u srpski jezik. Dakle, posmatrao sam taj isti jezik iz drugog ugla. I sama činjenica da sam stranac koji stvara na srpskom jeste relevantna za mene. A sad, ja nisam bio zadovoljan u smislu da nisam hteo da ponovim ponovljeno. Ono što je urađeno vrlo je lepo, ali to je urađeno. Ja nemam pravo da ponovim i da napišem stvari koje sam već napisao. I čovek mora svaki put da krene od nule. Čovek mora svaki put da prosto pokuša da smisli nešto novo. I mislim da je ta dinamika bitna za svakog autora. Zato što u tom procesu autor može svašta da nauči. I ja sigurno nisam čovek koji voli da ponovi ponovljeno. Roman odlikuju to kratka rečenica, mnogo dijaloga. Jeste, da je telegrafski stil podrazumeva škrtost komunikacije, to su kratke rečenice, višeznačnost reči je tu veoma važna. Međutim, to nije samo jedan spisak nekih rečenica, kao što neki možda pogrešno veruju. To je više jedan novi svet jezički, jedna nova celina u kojoj mi imamo igre rečima, imamo aliteracije, imamo poseban ritam, zvuk koji je privlačan i to je jedan stil, taj telegrafski stil koji u stvari može da bude izuzetno poetičan. Nešto što radi recimo David Peace, meni se mnogo dopada kako on piše na engleskom, ili nešto što je uradio Lapidus. Ja imam veliku sreću u životu što čitam knjige u originalu, na švedskom, na engleskom, na srpskom, na italijanskom. To znači da mogu da naučim prosto nešto novo što ranije nisam znao i da probam da napravim nešto novo. Naravno, da bi se pisalo, ne postoji neka škola, neka posebna škola. Treba čitati, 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 čitati i onda još čitati, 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 čitati da bi se pisalo. I to je ono što radim. Međutim, veoma sam selektivan. Kao i uvek, jer i kao dete sam bio takav, kao mali sam bio takav. Neki predmeti u školi su bili za mene sve, neki drugi predmeti apsolutno ništa. I postoji taj rez, dakle, ono što mi se dopada, ja obožavam, do besvesti se time bavim, a onda ima stvari koje mi se uopšte ne tiču, ja ih uopšte ne registrujem, ne vidim ih. I to tako bude. Kada se spomenuo igru reči, interesantan je i sam naziv romana Samoubistvo. Kada se pojavio prošle godine pred sajam knjiga Beogradski, čini mi se, mislila sam da je naziv romana Samoubistvo. Onda sam otkrila da nije samoubistvo, u stvari da nije samo samoubistvo, već da može da bude i samoubistvo. Tako je.
E sad, možeš nešto nam kažeš o toj višeznačnosti samog naslova? Da, od samog naslova onda mi imamo roman koji napada čitaoca i koji postavlja pitanje. U stvari, početak svake knjige za mene je pitanje. Pitanje u ovom slučaju, zašto su naše društva takva? Zašto je naše društvo na jugu Italije tako? Zašto vlada ta psihologija klana? Zašto vladaju ti mafijaški klanovi? I zašto mi imamo ono što se zove, to se zove mafija u glavama? Zašto mi razmišljamo kako razmišljamo? E, to je ono što mene kopka od djetinjstva i što ne mogu da razumem. I ja se borim sa tim stvarima i hteo bi da nestane taj svet. Međutim, taj svet je prisutan, ali sad ja ne mislim na neku posebnu organizaciju. Mi nemamo, recimo, Kamorun, u našu mafiju, da, tamo na jugu Italije. Mi nemamo tamo neke ljude koji su, eto, oni čine neko društvo i kad bismo njih uklonili, onda bismo imali fantastično. Da, idealno društvo. Nije to tako, nego je to mafija u našoj glavi. Dakle, zašto su ucena, prijetnja, obični načini rješavanja problema u našem kraju. To važi za Italiju, to može da važi za neke druge zemlje. I ja imam obavezu ne da branim otadžbinu, nego da postavim pitanja koja će biti nezgodna. Koja će biti nezgodna i koja će biti odskočna daska možda za neke analize, šlagvort, povod za neke analize da bismo vidjeli o čemu se radi. I sad, da se vratimo pitanju u pravom smislu, to jeste samo ubistvo, dakle još jedno ubistvo, ili je to samo ubistvo? Dakle, od samog početka mi imamo to pitanje, tu zagone. Trilemu. Jeste. I treba ući sada u kodove, treba ući u tajne te knjige, zato što je književnost takva, ona sad, ona vrvi od tih tajni. Moramo onda da otkrijemo o čemu se tu radi. Da, ovo nije samo detektivski roman. Nije samo detektivski roman. Iako jeste i to. Jeste, zato što imamo nekoliko koloseka i zato što sam ja ovdje napravio jedan miks. Nisam izgubio iz vida da je život u stvari sinteza, da mi imamo pozitivne i negativne elemente, ma koliko to banalno zvučalo, to je istina. Dakle, ne možemo mi odustati od tih mirisa i ukusa. Ja ne mogu da zaboravim mirise i ukuse zavičaja i te slike i te sunčane dane u zavičaju. Ali onda ne mogu ni da zaboravim ono loše što se dogodilo. Dakle, imamo mi tu jednu strukturu koja je dosta artikulisana i imamo nekoliko priča onda, leitmotiv, na primjer, divlje svinje ili jedna fina igra sa latinskim jezikom. Dakle, latinski jezik je veoma bitan u ovoj knjizi, između ostalog. Uspio si da srpskim čitaocima približiš napolski kraj, njegove boje, običaje, ljude, istorijski kontekst u kom se razvijao. Da li postoji nešto što nam o Napolju i napoljskom kraju nisi otkrio još uvijek? Mnogo toga, pošto ja mogu da gledam, da vidim samo iz jednog ugla i naravno volim zato i da menjam poziciju, da zauzmem neku novu poziciju, možda da bi video bolje iz neke druge perspektive. Možda je odgovor, pravi odgovor, baš ono što sam malo pre rekao. Nikada ne treba da izgubimo iz vida da se radi o jednom kompleksnom svetu, artikulisanom svetu, u kojem imamo neke negativne i pozitivne vibracije. U toj kombinaciji mi imamo ono što se zove život. Šta se protivi tome sad? Tome se protivi jedna užasna kultura stereotipa i predrasuda, ja bih rekao više predrasuda nego stereotipa, zato što stereotip može da bude još koristan za neke stvari. Ali je predrasuda ona što se protivi pravom shvatanju stvari sveta. Moja književnost može da se razume i kao to, borba protiv tih predrasuda. Međutim, ko čita
pažnju moje knjige, vidjet će da sam ja pazio sa tim stvarima. Naprimjer, mi imamo samo perspektivu našeg inspektora u ovoj knjizi. No. I kad god imamo tvrdnju, to nije tvrdnja pripovedača, to je tvrdnja, to je ono što misli inspektor. I ja sam veoma pazio da zauzmem, mislim da nikad nisam bio onaj narator sveznajući koji ima tu neke likove i on čini da oni rade što on hoće. Nego sam zauzeo perspektivu tog junaka. I ponekad me ljudi pitaju, pa dobro, vi ste rekli ovo i ono. Ma nisam ja rekao, to je rekao moj književni junak. Mislim da se svi pisci se ti suočavaju. Ta razlika između autora i tim junaka je veoma važna. I to je teško. Teško i na materijem, naravno teško i na srpskom. Međutim, imamo mi dobre majstore. Jedan velemajstor je bio recimo Pavić. Ja se sećam neke njegovih priča, ima jednu priču u Paviću koji ja sam bio potpuno ubeđen da je reč o muškarcu, onda na kraju sam shvatio da je reč o ženi. Neverovatno je to kako se možemo igrati tim elementima i dobiti na kraju književni odelo. I pitanje za kraj je da li je roman Samobistvo inspirisan tradicijom italijanskog detektivskog romana? O kojem mi malo znamo? Jeste, ja mogu da kažem ovako, na početku ja mogu da kažem da moja književnost, moje knjige pripadaju književnosti koja nastaje na jugu Italije. Dakle, ja sam tematski jedan italijanski pisac, međutim, pošto živim u Srbiji i baratam srpskim jezikom, moj jezik je srpski. Mnogi autori su uticali na mene. Ona erudicija naših autora detektivskih romana, poput Leonarda Šaša. Recimo, Leonardo Šaša je čovjek koji je stvorio fantastična književna dela i naročito prve detektivske romane u kojima se pojavljuje mafija i on je meni bio uzor. Onda, sigurno, ja bih rekao Simenon. Simenon zbog sposobnosti da jednom rečenicom i ponekad jednom rečju stvori čitav jednu atmosferu. I onda imamo one koje sam spomenuo, Elroy, na primjer, Peace, Lapidus, zato što su to stvaraoci tog detektivskog romana u telegrafskom stilu. I sigurno i dalje reći ću Sherlock Holmes, dakle Arthur Conan Doyle, zbog tih deduktivnih procesa, induktivnih procesa koji su veoma, veoma važni, zato što je roman svet i u romanu treba sve da se drži i sve da ima svoj red. Dakle, ne sme da postoji rupa u romanu, nema tu mogućnosti da bude protivrečnosti u smislu u tom toku romana. Veoma često se govori o tome da sam Italijan, možda čak i simpatičan, neko kaže, koji je došao u Srbiju, koji govori naš jezik i tako dalje, ali u stvari ja sam autor i imam svoju književnost i to je sadržina neka i trebalo bi da se vidi taj sadržaj i milo mi je kada moji divni čitaoci znaju o ovome, o onome iz mojih knjiga, podsjećaju me na neke junake i vidim da su zaista pročitali, da su divni, da razumeju i taj odnos sa čitaocima je zaista nešto neverovatno lepo. I ja se nadam da ćemo brzo ponovo držati neke promocije, neke razgovore o književnosti uživo, tim romanima našim i drugim knjigama uživo. Mario, hvala ti još jednom. Hvala tebi.